kanal Eksplozije vam prikazuje. Evo šta je Janjuš rekao o Miljani Zoli na nominacijama i koga je nominovao. Meni je ovo jedna od najtežih nominacija, pošto se radi o mojim kumovima, jako mi je teško. Miljana me juri skoro svaki dan, pokušava da stupi u kontakt, pustiš je, ona opet krene da provocira. Neka budem ja budala, da je ona sjajna. Može ići za mnom svaki dan, pokušavati bilo šta, od mene neće dobiti povratnu informaciju. Možda nekad ako se promeni, ali teško, nikada se neće ona promeniti. Trenutno nemam ni jednu lepu reč za nju, toliko me je povredila. Sama sebe je osudila, sve je gora i gora, rekao je Janjuš pa počeo da komentariše Zolu. Zolu sam komentarisao prošle nedelje, ne znam šta da kažem. Kada je sa mnom, meni je on top. Dobar je za sve, samo nije za sebe. On misli da je tako dobro, neka radi sam šta hoće. Neću da ulazim više u njegov život da ga savjetujem. Rekao sam sve šta mislim. Nominovaću Miljanu, dodao je Janjuš, dok je Zola sve to slušao pognute glave. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.